epizodi Saobraćajni propisi ili Mile u lancima. Ljudska prava, a? Je to na dnevnom redu? Ljudska prava, a? Može. I svi imaju poneko pravo i svi se buna. Najgore smo prošli mi. Mi smo ugroženi od panda, medvede, od grba i kitova zajedno. Samo mi nemamo ni jedno pravo. Najgore smo prošli. Mi i kučići. Mamo ti. Aj, gurite vrata. Jel to ta tranzicija? Ajde bre! Ede, ta sloboda. Uvijek su nas gazili koda smo neki liste, ali si uvijek mogao sedneš svoja kola i gradu gas! A sada mora svezujem. Evo ovo za čoveka. Šta sam ja, neki buldog? Pa dobro bre, gospođe, ste vi bre normalni? Jeli? Alo! Ja znam da ovdje kod nas vozi mnogo manijaka i žena i da treba se uvede neki red. Nema problema, ali ne da nas dave ovim, ej! Ej! Negde u okolini Niša skupilo se njih 5-6 vozača, ljudi bili labilni od svega ovoga. I lepo se organizovali i svi se povešali s ovim pojasevima. Niko to nije javio, ali mogu drugi da čuju, pa da bude pomor. Pomor! Pa zamisli svet u kome žive samo pešaci. Vuku se ulicama, prelaze van pešačkog prelaza. Užas! Užas! Ode, maj. Ode, bre, usta! Ne može da se vozi. Steže ovde u predelu aorte, pa posle direktno izaziva srce. E, sad ću da vam pokažem nešto. Da ne bude posle Mile laže. E, vidi ovo! Od čega je ovo, da nije od polena? Rekao mi doktor da može da izazove herpes. Šta ćemo onda, a? Ajde, dođi vamo. Da nema ovog, odmah bi umro. Pa jel vidite bre vi ovo, Helsinki odbori, Kofi Annan i ostali? Jel Evropa bre tako vezuje ljude slobodnog duha? Alo bre, javno mnjenje, ustani bre, jel vidiš šta nam rade bre? Pa jel vidiš bre šta... Au, dobro je, smirio sam se, da. Mile, jel vidiš kako je biti veze? E, ljudi, mene nešto nije dobro. Mile, ko se Mile? On dobro, Mile! Mile! O,
protest. Postao sam pešak. Neću da me niko vezuje! Mislim, ja stvar, sam čovjek. Ima tu još jedna stvar. Čekaj malo. Pazi. Ranije je čovjek mogao da vozi, da se ne vezuje i da cimne koje pivo. I šta? Recimo, zaustite pandur. Ti samo daš neku marku, podlačim marku i sve može. Mnogo je to bilo slatko. Radiš šta hoćeš, za to malkice platiš. A sad? Jel možeš da voziš i da piješ? Pa ne možeš. Pa ne da je Evropa. Evo, ja hodam i mogu da pijem. I postaću pijanac. I to sve zbog glupog pojasa. Ej. Čekaj malo da otvorim ovo. Jel znate vi nova istraživanja? Porast alkoholičara u zemljama tranzicije. Da. Da. I to ne zbog cena. I zbog otkaza. Ne, nego što su to sve bivši vozači. Rastrojeni ljudi tumaraju ulicama i piju, i piju, i piju, jer ne mogu više da voze kao nekad. A bolje biti pešak i mrta pija nego vozač i mrta veza. Pa ne, bre, znali smo, vozimo ko ludi. To je bio život. Ko na filmu. Ko nije hteo bude Mickey Lauda? Ali, na kraju balade, imam mile ideju za vozače mlade. Kakav je izum? Yeah. Jel pasuje? Hoće ovi na Mileta. Pa nije Mile mali. Svadbe, a? Mislili ste da je gotovo, da nema spasa, ali nastavit će se. Jeli, može euro? Euro, te...